Da li vi imate svoga psa? Ja imam mog psa koji neće da izađe vani. Gledaj sad ovo. Hajmo. Gledaj, sad ću da vam pokažem. Gledajte ovo. Ajde, idemo. Hajmo. Znači, ne možeš ga podići. Hajmo. Dođi. Hajde. Hajde, bolan. Hajde. Hajde. Nema šanse. Znači, on je ko drvo. Hajmo, ustaj se. Idemo. Ajde, dođi vam. Nema šanse, gledaj ga. Ajde. Hajde, dođi. Idemo fuori, daj. Gledaj sad ovo, gledaj. On se, znači, on je tvrd. Ne. Hajmo, idemo. Idemo, hajmo. Hajmo, idemo napolje. Hajmo napolje. Hajde, dođi. Hajmo, vidi sad ovo. Hajmo, ajde, dođi. Hajmo. Ajde. Na kraju ja njega moram ko malo dijete da nosim. Hajmo, bolan. Hajde. Hajde. On ima 17 kilograma koji ja sada moram da teglim. Na kraju sam uspjela. Evo ga. Jel idemo napolje? Idemo.